Ćao, ja sam Sunčica, ovo je Noć istraživača, dobrodošli, ja ću pokušati da igram jednu igricu. Ćao, ja sam Klara i dobrodošli u Noć istraživača. Danas ćemo igrati igricu Ivy. Uslovi korištenja aplikacije, dobro, prihvatam. Moram samo da dokažem da nisam robot, izvinjavam se. Zadržem most. Ovo Đole tu nije bilo 100%. Prvo što imam je ovo za robota. Što mi je čudno što me robot pita da li sam ja robot. Opet most. Lepo ovo kuće. Zašto neće da mi poveruje da nisam robot? Da li sam na Trgu Republike? Sad, ja mislim da ja sam tako. Ja sam. Okreni se oko sebe. Imam osjeća kod da me neko prati, šta je? Pogledajte bandere i fasadu. Ovo je zapravo vrlo čudno kako... Tako sam sad obratila pažnju. Na trg ovako da je pažnju. Jedna bandera, druga bandera, treća bandera, četvrta. Ovo neka stara, ali je dobro se. Posade. Sade. Još, posade još. Kuma ih je? One su tu zbog vas. Ove oči vas već poznaju. Dobro, ovo ima da nekakve sa kamerama. Kako to mislite? Oh, sad treba da se sećam. Osjećam posebno. Evo šta ićemo, ovo je moj omiljeni. Kako to misli, treba da se osjećam posebno, dobro. Tehnologija prepoznavanja lica zahvaljujući, a oborila je stopu kriminala, nadgledanje nadzornih površina. Umrženost, protok informacija nikad nisu bili efikasniji. Šta sad hoćeš da mi kažeš? Šta pokušavate da mi kažeš? Beograd, u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije uvelo je novu pojavu tehnologiju, to da svi znamo, hiljade kamera, ludilo, kome to treba? To je tačno, to se ja pitam, kome? I sad sam dobila neki mim. Šta ako ti kažem da internet i privatnost ne idu zajedno? To sam već znala. Šta vi mislite o postavljanju kamera u gradu? Ja mislim da je to okej. Zato što zbog bezbjednosti drugih i nas i zajedno. Svakako mi nije to okej, ne sviđa mi se to. Naravno, ništa nije savršeno, pa ni tehnologija. Prepoznavanje lica, ali treba podržati napredak. Uvek treba podržati bilo kakav napredak, ne samo tehnologije, jedan napredak. Ajde da vidimo kako se uključi. Na lokalnom planu možete podržati inicijativu hiljade kamera tako što ćete svaki put kad ugledate kameru da je fotografišete, okačite na neku društvenu mrežu sa hashtagom hiljade kamera i lokacijom kamera. To nije normalno. Ako pak ne koristite društvene mreže, možete im poslati tu fotografiju i lokaciju na mail. Treba verovati donosiocima odluke, ohrabrite ih tako što ćeš izvesti mali ples ili gest podrške. Izaberite svoju kameru i ne zaboravite da se okrenete u svoje lepše profile. Kada smo već u blizini, hajde da odmorimo malo na stepenicu. Evo je ta jedna kamera. Ok. Ja ću da odvozam kamera. Sa mojim lepim hibridom. Onda ćemo da odemo i da otpušemo jedan floss. Pošto, što da ne? Ne, ne, ne.
zahvalnosti ljudima i njihovom napretku prepoznavanja lica i generalno tehnologije.